Pronašla sam lekara. On mi je, pružajući ključeve, rekao: samo pod jednim uslovom, niko ne sme da dolazi kod vas, jer se ove sobe ne izdaju. Obećala sam. To je bila velika petospratnica u centru grada. Svaki stan je na tavanu imao sobu za stvari. Tu je bila i voda i slavina i niko nije živeo. Doktor je radi mene ispraznio sobu. Bili su pripremljeni krevet, sto, stolica, na stolu kutija sa smokvama. Peći nije bilo, struja. Doktora više nisam videla. Smestila sam se i zablagodarila Gospodu, jer je u Parizu bilo gotovo nemoguće naći sobu. Međutim, više nisam imala zašta da kupujem voće. Mnogo sam se molila. U crkvi sam se srela sa I.T., s kojim sam se upoznala u Atini, gde je čekao vizu za Francusku da bi otputovao kod svog brata, poznatog umetnika. To je bio pobožan, obrazovan gospodin, godina otprilike kao moj otac. Morao je da napusti Rusiju, a porodica mu je ostala tamo. Ponekad smo razgovarali i on se prema meni odnosio s neobičnim poštovanjem. Jednom mi je kazao: reći ću vam nešto važno. Bog mi je rekao da moram da vam pomognem. Primite ovo kao od Gospoda, i dade mi koverac s novcem. Sve je bilo u tom duhu da sam to prihvatila kao promisao Božiji i pristala da primim. Ovaj novac mi je bio dovoljan da imam za voće dok sam živela u Parizu. Gospod mi je darovao sve što mi je bilo potrebno. Od sveg srca sam blagodarila Bogu. Moje vreme je bilo ispunjeno duhovnim radom. Molila sam se, čitala, razmišljala. U dubini duše primala sam svetlost vere. Ova svetlost me je učila svemu. Ukoliko bi se desilo da pojedem više voća nego što treba, radost je bledela i ja sam tugovala. Postepeno sam naučila da jedem toliko da ne izgubim snagu i da mi hrana koju unesem u organizam ne pomračuje radost duše. Takođe nije smeo ničim da se rasejava, jer je inače radost nestajala. Sva pažnja i misli su bili usmereni na pouku koju je otkrivalo unutrašnje blago vere. Ovaj trud je bio velik i oduzimao mi je sve umne sile. Ako bi me privuklo nešto drugo, nisam osjećala život u sebi i obuzela bi me velika žalost. Shvatila sam da više ne mogu da se bavim bilo čim drugim. Nauka, umetnost i učenje jezika više nisu bili za mene. I.T. je predlagao da me upozna sa porodicom svog brata, koji su dolazili ljudi od umetnosti, naučnici, i spremao se da me uvede u njihov krug, ali sam odbila. U Parizu sam sve vreme ćutala, samo bi me subotom i nedeljom posle službe u crkvi I.T. obavezno pratio do vrata kuće u kojoj sam živela. Od crkve do kuće ima 4 kilometara, uvek sam išla peške. Ni sa kim drugim se nisam viđala. Posle molitava sam razmišljala, često šetajući po gradu i okolini. Ulice mi nisu smetale da se usredsredim i udubim u sebe. Dovodila sam svoju misao do jasnosti, nalazila u srcu potvrdu za svoje zaključke i sticala mir. Jedno me je obuzelo neko teško osjećanje i počelo da me pritiska. Razmišljam, sve je navodno jasno, ali ovaj pritisak ne prolazi. U nedoumici i žalosti nastavljam da se molim Gospodu i nekom tajanstvenom, neizrecivom izmenom u srcu, nekim otopljenjem spoznajem Gospoda kao milosrdnog. Do sada je srce Gospoda najčešće spoznavalo kao istinu. Od tada je u meni postepeno počela da raste potreba i želja da se duže molim. Posle Božića sam se razbolela, bilo mi je strašno da padnem u postelju jer nije imao ko da me neguje. S teškoćom sam ustajala i odlazila u park oko 5 kilometara, tamo sam sedela na klupici i jela svoje jabuke. Vraćajući se kući bez snage, molila sam se za sve ljude da mi radi njih Gospod pomogne da dođem do svoje sobe. Ovo je trajalo 2 nedelje. Ne znam kakva je to bolest bila. S jakim kašljem, s grčevima i temperaturom.
Nastupio je veliki post. Postila sam i pripremala se za ispovest. Trebalo je da izgladim svoj greh iza Tine. Bilo me je sramota što sam na ispovesti rekla neistinu. Pomisao mi je sugerisala da to navodno nije grešno, pošto je bilo neophodno i ostalo, ali je savest zahtevala očišćenje i primoravala sam sebe da se suprotstavim upornoj pomisli. Kad sam na kraju ispovesti rekla sve do kraja, neobičan talas blagodati je ispunio moju dušu, toliko jak da mi je oduzeo dah. Sveštenik se začudio mom stanju i pročitao mi je razrešnu molitvu. Morala sam da hodam neko vreme oko crkve po dvorištu. Nisam mogla da primim u sebe svu blagodatnu radost koja me je ispunila. Gospod je privlačio moju dušu svojom blagošću. Crkvene službe su mi davale neizrecivu utehu i prosvetljenje. Duša mi je bila u potpunosti obuzeta ljubavlju prema hramu. Čitave sedmice sam jedva čekala da dođe nedelja da mogu da idem na bogosluženje. Bila sam u svim muzejima i na izložbama po nekoliko puta. Posećivala sam koncerte, ali sve to, kao i fakultet, mi više nije bilo potrebno. U Parizu sam živela kao u pustinji. Pošto sam tako ispitala sebe, shvatila sam. Svet nije za mene, ni ja nisam za svet. Osim toga, osjetila sam da ne mogu da živim u zemlji koja nije pravoslavna. Bilo mi je neophodno da budem među pravoslavcima i da živim crkvenim životom. Počela sam da se molim milosrdnom Gospodu za to. Nastupio je Vaskrs. Išla sam na jutrenje i na liturgiju. IT me je pratio do kućnih vrata. Bilo je 5 sati ujutru. Došla sam u svoju sobu, sela na stolicu i sedela do 2 sata ne u opijenosti, ali sa dušom prepunom nebeske radosti. Setila sam se da treba da se omrsim. Imala sam jedno sirovo jaje. Pojela sam ga i krenula na večernju. Molila sam Gospoda da mi ukaže put. Gospode, tebi je sve moguće. Ne mogu bez pravoslavnog okruženja. Tada sam rešila da peške krenem za Srbiju. Posle svetle sednice sam se oprostila od IT i otišla.